Mesto puno prijateljstava, dobrih ljudi i kvalitetne muzike je bila upravo Stara Pazova. Pozorišna sala je do poslednjeg mesta bila ispunjena, a kao jedno nastupili su umetnici Krvskog orkestra Lija Padon, Tamburaškog orkestra Ljubinka Lazića i Srednje muzičke škole Kosta Manojlović. Publika je bila počastvovana koncertom simboličnog naziva U čast predaka za budućnost potomaka, koji je oličenje čvrstih veza grčkog ostrva Krv i opštine Stara Pazova. Krvski orkestar Lija Padon doneo je u Staru Pazovu nove zvuke i posebnu energiju. Slušali smo priče od naših dedova i baka o vašim precima i o vašem tužnom i teškom dolasku na Krv. Sa suzama u očima govorim da ljubav između Srba i Grka ne traje samo 100 godina, nego mnogo više vekova. Prijateljstvo postoji i neguje se više od 10 godina, a definitivno dokaz tome bio je gromoglasan aplauz kada je 12 tamburaša zasviralo prve tonove čuvene pesme Tamo daleko pod rukovodstvom magistra Ljubinka Lazića. Sa grčkim muzičarima moram da kažem da nisam svirao. Sarađivao sam sa nekim grčkim dirigentima, sa solistima, sa orkestrima, za sada ne. Ja sam očekivao da će oni da dođu i da donesu neki buzuki ili neki grčki nacionalni instrument. Video sam orkestar, mislim, gradski ili milicije, ali već koji je to neki zvanični orkestar, pa sam se ja odlučio da donesem večeras jedan buzuki i da Grcima sviram grčku pesmu na buzukiju. Tamburama su prethodila 4 kamerna ansambla pod dirigentskom palicom profesorke Srednje muzičke škole Kosta Manojlović, Danijele Rakić. Deca i na ovaj način izučavaju našu istoriju. Ovo prijateljstvo je odlično. Mislim da ga treba negovati, da treba uložiti određena sredstva, da se to proširi i da ovo bude bar jedan put godišnje. U svom obraćanju predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je i sam priznao da je posebno emotivan kada dođe do ovih susreta, a izdvojio je i jednu situaciju u kojoj će, kako kaže, uvek pričati sa neizmernom zahvalnošću. 1999. godine, kada je bilo bombardovanje naše zemlje i kada su snage NATO pakta bombardovala Srbiju, Krfljani u nekom momentu trebalo je da avioni NATO pakta slete na Krf. Krfljani predvođeni svojim gradonačelnikom nisu dozvolili, legli su, kažem, sa svojim gradonačelnikom na pistu i tako nisu dozvolili da avioni NATO pakta slete na njihovu pistu. Sinoć je bila prilika i da se prikupe sredstva za formiranje dečijeg obrazovnog kampa pri kombi đaci odavde mogli da odu na Krv narednog leta i nastave negovanje tradicije sa svojim vršnjacima iz Grčke.